Ovo je naš 7. čas i danas ćemo učiti pisana slova latinice P i R. P kao papagaj. Obratite pažnju na redosled poteza. Pisano slovo latinice P se piše kao i R ćirilicom. R kao roleri. Ovako se piše pisano slovo R. Malo slovo R je isto kao Č ćirilicom. Do sada smo naučili A, E, J, O, K, M, I, T, U, V, N, Nj, S, Š, P i R. Hajde sada da napišemo 2 rečenice da provežbamo povezivanje slova. Prva rečenica glasi: Petar je išao u Pirot. Malo ću da dopunim P. I druga rečenica: pre spavanja pijem mleko. To bi bilo to za danas. Zapratite moj kanal i nastavite da učite.